juče je stvarno sniman juče, a ovaj od danas je stvarno sniman danas. Jeste, što je najbolje. Sve se preslačali kod Ene. Ne, jer znate da se ne bismo derali tipa zbog dece. Ali snimamo, jeste, u real time-u. Hteli smo da ovaj posljednji video bude neki stvarno zanimljiv. Budući da ne radimo ništa zanimljivo u životima, pa bolje da sedimo i da pričamo, to vam je interesantnije. Ja moram da kažem da sam ja želela da Koki i Goran snime vaš omiljeni video komentarisanje mojih starih outfita, pa ćemo da kodisim zašto nismo. Ali desilo se to da sam ja tako fashion ikona stila, evo kruna, da nisi imali šta da snime. Ali stvarno, evo, najiskrenije, bez ikakve, znači, laži, obmane, nas dvojica smo stvarno uzeli da pregledamo i ustanovili smo da nema šta da, da čestitam. A nismo htjeli da odemo sad kao dublje od pre trudnoće sa Dašom. Da. Mislim, to je onda i trend se promeni, naravno da si smišna od pre 4 godine. Da. Smišna si, gadno si, mislim, nekim naravno, šutama učena. Naravno. I onda stvarno nema, mislim, nemam šta da prokomentarišem. U stvari smo shvatili kasnije, kad smo se čuli, kad mi je Koki rekao nemoj se paliti, stvarno, znači, ali nemamo šta da komentarišem, onda sam se toliko smela i išla sam sama nazad kao da nađem ja neke outfite koje mislim da bi im bili ono kao smiješni ili šta god, koje možda nisu odobrili kad sam negdje išla. I ispostavilo se da sam ja u stvari žena od 2 boje skoro 3 godine. Da, jedini outfit stvarno ne iz Barcelone, prvi je Goran temperatura da. Čim suknja i dug što si ovdje ima svašta. Ađo ne, užas, da. Uglavnom, onda je meni palo na pamet, pošto ja strašno volim generalno uspomene. To vidite, ja stalno na Instagramu šerujem one kao arhivirane storije i to. Mm-hmm. I onda sam ušla da, ne znam zašto, tražila sam neki svoj video. I toliko sam se uživala ja sama u gledanju sobstvenih videa i gledala sam ih nekoliko. London vlog, svašta nešto. I to ćemo sad komentarisati. I setim se što ne bismo komentarisali stare videe, jer to je sve ukupno. I outfiti, kao što ste vidjeli, kak je pao od smeha na setup. I teme za videe i što, ono, generalno što smo radili, gde smo bili ili šta god. Tako da ćemo to komentarisati. Jedva čekam. Danas. Tako je. Ova mi je, na primjer, slika pobjeda za nas. Ljudi, šta ti ovdje? Kod da ti neko, kod da si operisala facu? Pa ne, to je bilo prije nego što sam operisala facu. E, to me šminkala Miljana i onda to se zove baking. To je bilo baking and contouring, razumeš? Ne razumem. Kako ne razumiješ ti kako šminka? Pečenje, kako pečenje i konturisanje. Pa kao highlight i contouring. Crveni kolor. Ovdje si mačica. Ali boja kose, kora, šta je ovdje bilo? Gorena, ćeš ti da nađeš onaj naš omiljeni video? Da, može, ja ga imam u favoritima. Ti u stvari jako imaš ove hot videe. Pogledaj ovo! Ti si je stvari jako bila... Tako sam bila klinka. Da. Ali Kim Kardashian kao da... Jooo! Ko je ova devojka? Ali kako mi je lepa kosa! Opa! Opa! Ovo je... Rekli! Evo ga! Jogu, ja neću da ti nijedan. Ne, mogu! Ljudi, ovaj video! Ne, stvarno, ajde da krenemo Kleopatra. Realno sa ovim videom. Ovo je tema vrlo ozbiljna. I piše, Ena je, porođaj carskim rezom. Ena je želela jako da bude ozbiljna. Problem je što je... Preozbiljno. Što je plav stan i plava stolica. Plav stan. A naranđasta. Zašto ti naranđasta? Ja sam naranđasta. Ne, ja sam tu došla. Jesi dobro ovde. Od nekud, jako sam da... Jako si naranđasta. Joj, Ena. Ne, ovako, to sećam se. Ali, čekaj, ovaj moment... Došla sam sa proslave godišnjice braka prve. Porodila sam se carskim rezom. Ali ljudi, zašto si stavila ovde? Si dela kao da popuniš prostor. Pa ne, i onda sam, da. Ali ovdje ti je prazno jako. Ne. Nego je, u stanu je bio haos, klasika, Nastja, hranilica, šitalica, ne znam šta je sve imala, nije ni bitno. I ja sam kao nju spavala i sela da snimim video, ja čak tu mislim da i šapućem. Kao gde ću, ajde samo da sam u ćošku, se sećaš šta smo okrenuli stol. Stol, da. Mi izletalo. Jo. Pače kose. Da, ona... Jo, bože, mi se čudim. Ali ovo cveće, a ovo te prazno, čudi mi da nisi ugurala neku lampu tu, tako pa nešto. Možda nije stala Versace vaza ili... Verovatno, ljudi, ovo je prestrašno. Pre 5 godina, Koki i ja smo snimili video
gde smo pravili, bože moj edit video, znači ovo je bukvalno pobeda, gde smo snimali kako pravimo Euroblok kolač. Bože, sam ovo i sam pomoravio. I to je preteča kuhinja. A vidi koliko je. A ja sam kao preko snaček mi starih zubima. Toliko se stvari promijenilo. Prvo smo imali jednu kuhinju koja je bila mala i kratka, onda smo je produžili, pa je ona i dalje bila mala i nikakva. I sad imamo ovu prelepu kuhinju do prezida, međutim, sad... iako je stan sada prelep, ja se čisto setim mog starog stana i fali mi energija koju je on davao. U luđe se provodimo sad. Bože, otkud si... Prvo kićenje jelke, ljudi. Ja, mojih 100 fotelja, znači to je fotelja, to je kauč. I crveni jastuk sa perijem. Zašto si držao te crveni jastuk? Afera jastuk sa perijem i zarepritom. Ne. Ja sam ih imala i bež, i plave, i crvene. Ali zašto crveni? I sam tolke pare dala na te jastuke, zašto? A zašto crveni? Ne znam. Pa da razbije plavu boju. Ju, jako smo mladi. Jedebeo stalno. Ovo je ista jelka, ta od prije 5 godina. Ne, ovo je druga jelka. Aha. Evo Beč. Kad smo išli u Pandorf i u Beč video, nisam ni gledala na klizanje, kako je bilo hladno. Ja imam ovu kapu i dalje. Jo ne, dođemo. Ono se... Gde mi je ta jakna, bože, što je lepa. Išli smo u Beč, išli smo na klizanje. I tad je bila afera muzička kesa iz Dolce & Gabbane. Ena koja smetnuta suma mora da kupi bilo što u Dolce & Gabbane zato što se dobija kesa u kojoj su ugrađene baterije pa i kesu uključiš i svira. Oni si odu ostavili pet kuvanih vina, pošto ja se plaše da se ne slomim i pregužva je i ostanem kao da čuvam vina, oni da se krizio, popio sam vina, ubio se. Oni dođu, ja bukvalno ne znam da li sam u Beč ili Rimu. Ja ovo se sećam. Kreiram kokiju karijeru. Jao, kad smo ti išli u Beograd da se fotkaš. Kod Dživ. Da, sećam. Jao, zarava. Što volim te tvoje fotke. Ja volim, ja. Ako te fotke. Tu si top. Jiv mi je strava, ona je sad otišla, naravno, devojka u skroz drugom smjeru, udala se, radi neke skroz druge stvari. Mislim da ne radi više baš kao, isključivo kao fotograf, mislim da to radi samo u privatne svrhe. Ali je bila sjajna, sjajna i baš smo napravila dosta fotke. Bilo je toliko snega. Dobre, da mi nismo mogli da dođemo do nje tipa sat vremena što bi je ugužbe. Ona je bila strašna. I posle kad smo krenuli vejo, a mi smo trebali da nastavimo, bio je neki H&M događaj. Da, išli smo na to. Išli smo događajima, ti naravno se propušaš. Naravno. Ja se tačno sećam, bože. Ali evo, kad pomislimo da sad nema bukvalno jedna pahulja. Koliko je to ružno. Meni je to stavio. Ja sam srećen. Ja ne podnesim sneg. Fotkanje, svađanje i svakodnevni život. Da li je to dalje tipa naslov svakog drugog? Ovaj video zove te da klikneš. Da klikneš da vidiš šta je to. Bukvalno. Čekaj da vidim. A, to je moje prvo slikanje za jasno. Opa, Miki! Ne, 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 ljudi, ja sam u šoku! Ja sam u šoku! Uvijem ovako! Ja moram da skrivi šoku! Ovako! Učitanom ovo! Ali si normalna! Ja sam u šoku da se to radila! Pa to je kaj bi svakodnevni život, skida se gola i slika se! Ljudi, što ti nije vraćaš? Vrati mi! Čekaj, gledaj, gledaj, čekaj! Ne, verujem. Šta je sa tim kupacim? Pa sam ja normalne pisa slava. Ne, ti me ne slava. Ja sa mnom kostom vidim lepotica. Iako mi je nos bio velik, je baš mi je lepa kost. Jao, ja volim i ovo, ljudi. Ti i Tatjana negde, pa na planini kao... Ovo, evo, opet gole. Nimo neki problem. Imate neki... Vidio ovo. Umotana u Jorka, bože me, prosim na plani. Obožavam vlog sa Nastinom rođendana, jer smo tada išli za Milano. To je naše prvo putovanje sa Nastijom u Milano. Pogledaj nju buckilija, vidi je. Išli smo, pošto mi svake godine imamo u Milano to u maju, to je prvi put da smo kao poveli Nastiju, mi kao zamišljamo to idila, mi nju vodimo, to su naše tradicije, kao tako ćemo je voditi u fazonu ceo život. Nije se ponovila nikad više. Normalno. Jedva sa granice smo htjeli da se vratimo, znači Nastija bukvalno plakala
ceo put. Znam koliko je sati kad se ona ne javlja. I ne javlja se, i ja je nazovem i ne javlja se. I nazovem je ponovno, onda kaže, nazvat ću te Koki. Što ja najviše volim kod YouTube-a i vlogova, i mislim da generalno cijelo društvo to jako voli, što možemo uvijek da se vratimo u određeni moment, da stvarno vidiš i kako si se osjećao i kako si gledao i šta smo pričali i šta smo nosili, jer to te više vrati od fotke. Kako da ne, zato što imaš video imaš zapis. Video zapis. I super čuvaš uspomen za ceo život, sa putovanja, sa svega, to sa mi je svega. Tako lijepo. Jako volim. I ranije smo se mi mnogo i snimali i slikali i uvek to čuvamo, ali nekako na YouTube je najlakše, jer su montirani stvarno najbolji momenti. Tako je, tako i onda odeš, pogledaš tačno kako ti je bilo i vratiš. I zašto najveći hit, što na YouTube imaš taj video, ali sad, na primjer, što neke stvari koje nisu stvarno za snimanje, ili neukuse koje mi provalimo i svašta nešto, tačno znam kad izađe taj moment videa šta smo rekli što mi je ostao. Znaš ono? Video chit chat, get ready with me, zašto sam napustila posao i Koki koji mene zove. Više sam ovdje lepa. Da, Bože. Tu sam inače mnogo bila nešto lepa pre 4 godine. Jako jedno zove mi, kažem, jesi ti normalno? Ne možeš to da pričaš ljudima, da napuste posao. Jo, sećam se toga, Koki je bio pod takvim stresom od tog videa. Znači, strašno. Ja jako volim ovaj vlog. Koji? Aman zaman. Aha. Jako ga volim. Išli smo u Crnu Goru. A to vam je bilo jako zanimljivo, to ima ona zanimljiva priča, koliko sećam da ste na kraju ušle u Aman Hotel. A, dok ja skontam. Jo, da, tu ste bile zanimljive, moram i ja čak. Da, bilo je zanimljivo. Ja baš volim taj video. Da. Jako nam je bilo zabavno i neki dan sam se upoznala, mislim, nisam se upoznala, upoznala sam se ranije, ali sam pričala sa ženom koja inače radila jako dugo za Aman Resorts generalno, da. I baš je radila na tom projektu. Aman u Crnoj Gori, i onda smo tako nešto komentarisali, ja sam ispričala tu priču kako ste dobro. Nisu htjeli da nas puste na plažu, itd., itd., i da smo na kraju bile besplatno ceo dan na plaži i još ušla u Aman Resort, i ona se toliko smela, i setila sam se tog vloga, onda sam išla da ga pogledam. Moj lookbook, prvi sa Igorom, nije prvi, ja sam radila to, sam i tu si lepo počela. Obučena. Da, pa jesam uvijek lijepo obočena, ne razumijem pojedno. A dobro, jesi. Ja mogu da pričam o lookbook videu? Ajde, pričaj, ćuti video. Pričaš, jema te, ćuti pola videa. Ovo mi je poslednje pojavljivanje u ovoj godini. Ja sam, kad sam počela da se snimam generalno za YouTube, ja sam odmah zvala Igora Zečevića da mi snimimo neke videe koje ću ja koristiti kao na svom blogu, Instagramu, YouTubeu i tako dalje. I on je napravio sjajne videe, to su prvi videi koji su, među prvima koji su izašli na YouTubeu, i onda smo se nekako razdvojili, Igor je otišao u taj smjer spotova i tako dalje. I jedva smo se uspeli naći da napravimo jedan lookbook video koji je stvarno bio sjajno prošao, sećam se. To je kao preteča u suštini, jer naravno preteča, ali to je realno preteča Reelsa. Jeste. Samo što smo mi to spajali sve u YouTube, jer je to nekada bilo trend. Pa na Instagramu nije. Da, na Instagramu svakako nisi tad imao video format. Jeste, i onda je to bio stvarno i trend. Prvi leteći automobil. Sve? Ja, to je nešto clickbait. Bukvalno clickbait. Ne znam gdje letići automobil. Lopeta, laže ljude. Ne sjećam se što je to bilo. Radila sam kao kasirka u demu za Giving Friday. Ja, to mi je bilo jako zanimljivo. Ja sam išao sa Enom. Jako puno je bilo ljudi da je to bilo nešto nenormalno. Koja si zvezda bila? Mislim, vada si sad tako, tolika nismo testirali. Da, možda da odim sad da radim. Ljudi, tolika je gužba bila u tržnom centru, demu. I ja kao prvi put sam se susreo s tim, je li ona stvarno tolika zvezda? A mene je bio tako strah, da li će iko doći. Ja kao, Bože, kako mi dođemo i kokire koji niko ne zna. Ali ja na primjer ne razmišljam o tome tako negativno, i onda mi ona ubaci taj crsu. Bože, reko sam iz blama, nema veze, vadit ćemo se, skinut će se, go u tržnom centru. Istanbula, naš vlog. Da, kad smo jeli burger. Jao, Bože, što nam je bilo lijepo. Samo lokalno, ali nazivi, samo lokalno. Ljudi, ali ja nikad neću zaboraviti, ne znam da smo te ikad ispričali, znači sleteli smo u Istanbul ili smo vraćali, nije ni važno. I ispred naš čovek, Kinez, vadi ručni prtljak, znači Ena ovako drži Nastiju. Nastija je mali, mogu da je iza Nikola, ja iza Nikole, pa Goran. I sad smo svi stali, tebe da izađemo iz aviona. I on ovako otvara, vadi ručni prtljak i celom težinom svog ranca kofer se ovako Nastiju udari u glavu.
Ljudi, haos. Ja koji preko Nikole skačem i vučem ga ovako. Nikola, smirite se, kao čovjek je slučajno. Ja sam ovako stegla mi. Ja na srpskom klašaru, jedan sram te bilo, ti vidiš dete ja, malo. Ja naravno i na engleskom i na srpskom i na svim jezicima. Ljudi, mi smo se učili. Body language, sve se dešavalo. Evo, samo što kineski nije probavljeno. Ovdje ovu sliku obožavam. Ovu sliku to je prva slika sa 30.000 lajkova na profilu, gde ja skačem u Crnoj Gori na plaži. Nekom životena luna, nekom maćeha. Tako je, i ja sam tu u stvari demonstrirala da sam ja nekad davno u životu bila jazz balerina. Najuspešnija jazz balerina. Čime se oni naravno svi sprdaju sa mnom, ali ja sam stvarno bila jazz balerina i bila sam dobra u tome. Mi smo u ovom hotelu bili. Grubi nežan pola-pola, čista egzotika. Ja sam poznata ličnost. Jako ste imala zanimljive videe. Jesi, evo imamo lookbook u legendarnoj crvenoj haljini. Božan, taj lookbook. Don't mess with us, ovo si krenula da treniraš. E, to je prvi lookbook sa Batajićem. Stvarno? Aha. Opa, maco. Jo. Da mi ta haljena. Da mi ta haljena. Moguće da smo je prodali. Nismo to. Ako si to prodala, onda stvarno... Mislim da smo možda i prodali. Ne treba da ovaj lookbook je baš bio... Ju, baš bio dobar. Ju, gore je taj lookbook. Batajić? Svaka čast, Batajić. Ok, gde smo ovo? Pa to smo u Sheratonu s Nove godine. Ovo je nova godina, jel me ti zezaš? Pa znaš da sam ja snimala do 31. I Kiki. Kiki Lognado poda! Udaka, našijanke! Koliko ti je sadržajan vlog, čovječe? Jako, ljudi! Ljudi, mi smo bili zadržani. Da li mislite da smo da nije bili toliko sadržajni? Ili je nama sad to tako naš utisak, jer sad mi to dobro... E, ali Rozi kaput, Barbara Berry, ne? Barbara Berry, baš sam danas tela da ga obučem. Juš, što je lep, sad sam ga vidio u vlogu. Ovo sećam face-upovanje tebe. Bože, stvara nam i zalepi novu facu. Da, to je hit. Jo, božan, tako i meni. Čuveni video! Čuveni. Bacit ću taj video. Koji? Uskoro. Ovaj, čuveni video. Video koji sam snimala pre 2 godine za potrebe svog 30. rođendana koji na kraju nisam proslavila. Snimali smo ga u kaštelu Šulhof, nadam se da sam dobro izgovorila, davno sam bila. I mi smo to malo kačili na story tamo vamo. Da li je to Ana Nikulić videla kod nas ili nije, ja neću ja upirati prstom. Ostaće misterija za ovo. Ja sam taj koji uperi prstom i posađa se s pevačicama. I ona je snimila svoj spot. Potpuno iste kadrove. Da, potpuno iste kadrove. Batajić poslao fakturu. Da, otprilike. Nikad nismo izbacili taj video koji je sjajan, jako zanimljiv. I malo smo ga, čak ove godine su ga u stvari Dušan iz Jasone i Batajić malo drugačije znači editovali. E, ovo je Vlogmas 2020. E, joj, kad smo išli na Zlatibor i na stol struje. Ljudi, četvoro, ne, troje dece je bilo. Troje dece i na stol struje. Koki, Goran, Koki, kad njima, kad ona njemu pišu pismo da da mrazu, pa to je nešto najbolje. Čekaj, moguće da je Nastija ovoliko odrasla za ovako kratko vreme. Ljudi, seća se, taj vlog je bio sjajan. Joj, ovo je jedan od omiljenih videa. Bože, sam Maju Vučić. Vozimo i šminkamo, to je stvarno bilo jako dobro. Zbog svađa na videima vezano za večeru, za 6 moram nešto objasniti. Šta se desilo? Najbolji mi je koncept, ne nego ljudi kad... ovaj koncept, ovaj... Otvorite vaše kanale i snimajte koncept koji mi je... Koki! Za sve one svađe vaše što se svađam ja sa vama u komentarima, slažem se, prve godine je bilo fantastično, svako u svom domu dočekuje goste i sve. Ali meni je mnogo zanimljivije, vaše mišljenje me ne interesuje ni vaše, mnogo zanimljivije to kad je pad, kad je ljudi, biće. Dešava se nešto, energija, sad, svađa. Mislim, nije to sa svađa, ja kao nju ubijem skoro. To mi je zanimljivije. Ne, stvarno slažem se jer mislim da više ponaosob kad se snimamo, stvarno nemamo više šta da ispričamo toliko fantastično i zabavno. Ja možda imam, ali šta će Goran sam da ispriča? Ali on koji je uporno ubeđen da je on... To je on najzanimljiviji, da je on highlight života. Jo, pa vi je... Ja ću na mom Instagramu da objavim moj vlog koji nikad nije završio na tvom YouTube kanalu. A, izaći će tvoj video pa ću... U svakom slučaju, mi ovo sad možemo, mi ćemo vjerojatno i nastaviti sad da gledamo videa, ali da bi vi stigli da vidite ovaj video poslednji večeras, moramo ga završiti.
I nadamo se da ste uživali u vlogmasu, mi svakako da jesmo. Jesmo, i tako mi želimo se završava vlogmas. Iskreno, ovaj vlogmas je najbrže prošao. Nekako najbrže, jest, jest. I bila mi je lepo, i bila mi je zabavno. Zabavno. Yes. Radovali smo se, družili, mislim, inače. Prvo mesto. Imamo pobednika pravog ove godine. I stvarno, ovi smo se super proveli i znamo da volite generalno ove neke naše videe sad da želite da, da pretvorimo u serijal. Tako ćemo to možda uzeti u obzir. Može, meni je zanimljivo. I onda ćemo tamo imati lepo vremena na tenane da sedimo i se snimamo. Mi ovako stalno ipak žurimo. Da. I moram na kraju vlogmasa da izgovorim nešto što nisam ceo vlogmas. Bojim se, čoveče, bojim se, Miša. Ono, znači, pratio sam neke vlogmase, tako malo gledice. Ali nije sad što se mi volimo i to, ali ono što ti imaš nema niko. Ovo preko u inostranstvu blogerke nemaju. Nemaju blog, ne mislim na, ne znam nešto, mislim na krug prijatelja i na to što smo blentavi i što volimo da se snimamo i što ljudima to zabavno i sve. Nema to, to nema ljudi. Nema, ali stvarno, to je živa istina. Ja stvarno, ja volim i nije mi teško i sve, stvarno, eto, zbog videa. Nema niko. I nema ljudi, nema sad da se mi namještamo i da ona meni kaže, reci ovo gore, ne ti ovo, nema to, svima. Zato si najuspešnija blogerka u Srbiji. I evo je kruna. Ne krunisana, kraljica, ali sama ću se krunisati. Napravit ću tako krunisanje i sama sebi ću dati krunu. Šalimo. Ja sam kraljica među kraljicama. Mi se ovo šalimo, naravno, to vam je već jasno, ne moramo da se ograđujemo. Ali jeste, nema ništa fake. Ljudi su stvarno želeli da Kristina uradi takeover. Nije mogla da ga uradi. Prosto ne može da stigne. I mi nećemo da to bude na silu. Da ja nju sa cilim, ki, gleda, molim te, snimi, sad izmisliš što... Ili ona ako ne osjeća energiju, to u momentu ako ne stiže, imala je svojih nekih obaveza. I to je to, i meni je to skroz u redu, i ja mislim da jedino tako i treba raditi. U smislu, ako to svi hoće i osjećaju, naravno ćemo se naći i snimati. A sad na silu, da bi kao snimili da imamo video, nema smisla, mi uvijek smo to tako radili. Da li će biti vlogmas sljedeće godine, stvarno ne mogu da obećam. Joj, to bi bilo strašno da ne bude. Koki, a znam si šesto, ti put kitimo jelke, tipa matori ljudi, kao i se ovaj ukras. Ono kao klinci, ovi cancel culture, kao dosta bre više. Zasta, ne tri budale, bukvalno. Ne, jedino kod stvarno toga napravimo biznis, pa idemo i kitimo. Ne mora da bude sljedeće godine next level, kitimo jelku tipa na trgu u Beogradu. Tu je. Aj, jao. Državo, pozovi nas da vidiš koliko koštamo mi. Što je najgore. Ja mislim da bi mi to stvarno mogli da radimo. Da, to bi bilo to. Ćao, vidimo se! Srećna nova godina! Aj, Boži! Volite se, ljubite se, slađajte se. Boži, ljubite se ove danas. Aj, koji će slađi se Hristo se rodi. Ćao.